Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Ako želite još challenge-a u The Hunter Call of the Wild, obavezno ostavite like na ovaj klip, idemo na 1000 lajkova ljudi. Ne zaboravite da roknete taj subscribe i uključite notifikacije obavezno ako već niste. A danas ljudi lovimo u savani po mraku. Znači do sada nisam nijednom lovio po mraku, tako da mislim da će biti jako jako zanimljivo. A sada ću da uzmem svu opremu koja će mi trebati, znači Night Vision dvogled ili ti dvogled koji možete vidjeti u mraku i svaki skop koji može da se koristi u mraku, jel, kako bi išta vidjeli, pošto bukvalno ništa ne vidimo ovde. I nalazimo se u savani, što dodatno otežava stvari. A kao što vidite, to je taj skop sa Night Visionom, zove se Gen Zero i ima od 1 do 4 da uveličava, tako da nije nešto puno, ali barem možemo da vidimo u mraku, jel. Normalno da prebacimo sada i sve vabilice koje nam trebaju. Nadam se da će biti neki lavić. I uzet ćemo ovaj Gen Zero Night Vision dvogled. Stavit ću Red Dot na Kinga, čisto ako dođe neki bivo na blizinu da možemo da ga kovnemo. I stavit ćemo normalno skop za naš pištolj. Poslednji challenge je bio jako težak bez skopova, sad konačno mogu da koristim skopove, tako da će mi koliko toliko olakšati ovu situaciju, ali do sada nisam nijednom lovio po mraku, tako da vidjet ćemo kako će ovo da ispadne. Evo, kao što vidite, Night Vision izgleda brutalno. Koliko vidim, ovdje imamo neke tragove. Da, to su tragovi Springboka, ali ne mogu da ih vidim ovako. Zanimljivo. Znači, vidim ih samo pod Night Visionom. Uopšte ih ne vidim ovako, nego moramo Night Visionom da gledamo. Au, brate. Nisam znao, ja sam mislio da možete da vidite tragove i ovako, ali izgleda da to nemoguće. Znači, morat ćemo Night Visionom da gledamo sve vreme. Znači, imamo i 300 Cunning Magnum i M1 Garand smo poneli. Au, ljudi, kako je ovo zeznuto, znači bukvalno ja ništa ne vidim. Prebacio sam se ovdje u outpost da vidim da li ću uspjeti da nađem neku životinju. Izgleda da jesam. Evo ga gnu, 300 metara odavde. Ajde, probat ćemo da ga roknemo, ali ne vjerujem da ću uspjeti. A ne znam, sam ja njega i jednom pogodio. Pojma nemam. Ali dobro, baš je bio daleko. Tako da i da nisam, ono, ne čudi me. Ali ne znam nikako sam uspio da ga ugledam iskreno. Pošto bukvalno i kad imate ovaj Night Vision, ništa se ne vidi. Znači, sve je zeleno bukvalno. Probat ću da odem tamo na tu stranu da vidim da li sam mu išta napravio. Ali ne verujem. Čujem neke živuljke tu. Brate mili, ja jedno mi ga šator tamo. Ali džaba, ja ne vidim. Znači, čuo sam ih. Aha, čuo mi se kao da sam vidio ovdje nešto. Definitivno sam ih čuo. E sad, više ih ne vidim. Koje god da su to živuljke bile. Ali mislim da su bile svinje, ako se ne varam. Ok, tu imamo neke tragove. Bivo. Opa ljudi, pa to je bivo bio. Zašto ja ništa ne vidim. Šta je ovo? Warning call wilder beast. Znači kad bi ja video nešto, to bi bilo super. Ovo je znači definitivno najteži challenge do sad. Lakše mi je bez skopova da igram nego ovo. Ovo stvarno ne znam, ne vidiš ništa bukvalno. E, ali sad vidim. Sad odjednom vidim sve. Čekaj. Šta je ovo, kako sad? Aha, dobro. Stani majstore. Ok, pogodili smo ga. Idem da vidim kakva je situacija, ali dosta je teško pošto je ovo, možda ne zoomira toliko koliko oni skopovi, razumijete. Mislim da sam tu došao negdje blizu njega. Čekaj bre, gdje je on otišao? Eno ga, ovo mi je šator. Ola, svetli sve, ko nenormalno. Nema šanse ja njega da nađem. Ok, prolazio je ovuda. Ljudi, mislim da sam ga našao. Čujem ga tu ispred mene. E sad, ne znam je li to pivo ili koja je to životinja. Znači, samo sam išao pravo. Onim tragovima nisam ni gledao, iskreno. Da! Mislim da sam ga solidno pogodio. Ajde majstore, padaj. Olakšaj i meni i tebi, molim te. Brate mili, kako ga nisam pogodio lijepo. Vidi, ušao u ovu travu. Još mi je to falilo. Sad kad mi izleti neko čudovište kad me rokne. Very low. Pa kako bre, very low. Možda sam trebao da ga roknem s onom šotkom. Pa da, bio sam blizu, ne zašto to nisam uradio. Evo ga ljudi, našao sam ga. Sad ćemo da te dokusurimo. Ajde mali, ti svoje završio. Ok, ovo je bio silver trofej mužjak. Oba puta sam ga pogodio u meso, ali dobro ljudi. Jednostavno, vi ne možete vidjeti ništa bukvalno u ovom mraku. Ja sam mislio da se barem vide koraci, to jest tragovi, ali ništa, bukvalno ništa ne možete vidjeti. Jednostavno, prepušteni ste sami sebi i vašoj sreći. A stalno se iscimam, brate, gledam šta ovo svetli ono outpost. Znači, bukvalno smo se vratili, napravili smo krug. Ajde, prebacit ćemo se na neko drugo jezero. A prebacio sam se na drugo mesto. Koliko je sati, da vidimo. Nije čak ni 10, a već je mrkli mrak. Sad ću ići tu ovom rekom, pa da vidimo da li ćemo naletiti na koje živuljke. A pogledajte samo zvijezde i ovo sve i mjesec kako su brutalno odradili. Ajde, zec. Ako me zec iscima, još ja u ovoj travi, ako on to zna nešto, ko zna šta je ono zec. Ali stvarno, brutalno izgleda i noć.
Pa evo, prvi put da lovim po noći. Zapravo lažem, onaj prvi klip u savani bio je jedan deo noću. Evo vidimo tu neke tragove. Ali da sam baš lovio ovako po noći, nisam do sad nikad. Mogu vam reći da je jako zanimljivo, ali je dosta teško. Zato što ne možete jednostavno da vidite te tragove jedino kroz dvogled ili kroz nišan možete da ih vidite. Tako da je malo zeznuto. A koliko vidim, ovo su tragovi od zecova. Aha, okej, okay, svinjice, može. Čujem ih tu negde. Au, ljudi. Au, niš ne vidim. Au, čujem i neki stampedo. O! Šta je ovo, ljudi? Au, ljudi, stampedo. Direkt na mene ide. Au, ovo nije dobro nikako. Ja ne mogu da vam opišem koliko sam uplašen sada trenutno. I sve živuljke su tu. Što je ovo, ljudi moji? Au. Šta se dešava ovo? Pa šta je ovo? Migracija neka. Znate koliko živuljke je prošlo? Evo i ovdje je jedna. Brate mili, kad ću pokupiti ja sve ovo? Au, suno bi voli. Osmica Mythical! Zašto nisam prvo gledao? Ljudi moji, šta je ovo? Šestica Hard. E, tebe ćemo bato lepo da pogodimo, nadam se. Ajde, okreni se. Šta je ovo? Još jedan! Stani, majstore! Još jedan! Beži. Gde ti bežiš, jeli? Au, brate mili, šta se sada desilo? Bronzica, ne znam šta bih rekao, nemam pojma šta se izdešavalo sada trenutno ovde, niti šta sam ubio, evo ga gold trofej, grey, sedmica very hard, znači Kingara to rešava, da vidimo šta je ovo, silver, au, pazite kako ovo izgleda dobro, ja ne znam šta je ovo. Znači, eno još neka živuljka tamo. Čekaj. Znači, bukvalno sve žive životinje su sada išle tu. Okej, ovo je bila ženka. Roknuli smo je, ali nemate pojma koliko sam se ja prestrašio. Znači, nije mi dobro, bukvalno. Ali roknuo sam i tamo neke živuljke, tako da idem prvo to da vidim. A ona osmica Mythical, vjerovatno, neće biti gold. Zato što nisam neki vitalan organ pogodio. Ali dobro, šta se radi. Okej, imamo tamo još bivola. Šestica hard. Da, tamo su. Najgora stvar je što ja uopšte ne vidim šta sam ja, gde sam ja šta ubio. Eno, vidim tamo neku životinju. Bukvalno, bez dvogleda ovog, pa najverovatnije ne bi niš pokupio i da sam roknuo. Šta je ovo? Ovo je onaj Wilder Beast. Bronzica, bome, lepo sam ga pogodio. E sad, da li ima tu još koji živuljki? Nemam pojma, iskreno. Mada mislim da nema ovde. Tako da idemo tamo pravo. Ali ovo je milion puta teže nego danju kada lovite. Znači, ovo je katastrofa. Mnogo oprezniji morate da budete. I da pazite nad svaku sitnicu. E sad, da li sam ja roknuo nešto vamo? Nemam pojma, iskreno. Tamo smo vidjeli one bivole. Ne znam da li su i dalje tamo. Ovdje imamo isto neke mrtve živuljke. E sad, da li vamo imamo. Okej, okay, imamo tu dve životinje. Dobro je, majstore, čujem vas. Ne brinite se, sad ću ja doći tamo. Neke živuljke, ja mislim da su ovo svinje, ako se ne varam. Fida, ovo je svinja. Silver trofej, bijela je gold. To je jako dobar gold, ljudi moji. Ali nisam je pogodio vitalan organ, nažalost. E sad, je ova druga? Tu mi je ova druga nestala. Okej, okay, ovo je bila baš neka mala. Tamo imamo jednu. E sad, ali imamo ovdje nešto ispred. A znate kako je zato što je izmet od bivola je ogroman, znači bukvalno. Dobro, bre, pa ovi stvarno žele da ih ja ubijem. Znači, stvarno žele Belaja. Ovo umrlo nešto tu. Šta je ovo? Je, to je neka živuljka. Šta sam ja tu ubio? Nemam pojma. Nemam blage veze. Da li sam vamo nešto rokno? Znači, to su bili i gnuovi, i bivoli, i svinje, i sve. Okej, okay, ovo je bio gnu. Leđa. Ja ne znam šta je meni. Znači, eto, i kad je noć, i kad je dan, i kad je leto, i kad je zima, ja leđa gađam. Ja ne znam stvarno. Šta da radim? Evo, ovo je bio, dobro, ovo je bila bronza, ovo je bila baš neka mača. E sad, ne znam je li bilo još tamo, jesam ja još koju ruknu? Ja mislim da jesam. Mislim da ih je bilo tu još. Aha, eno je tamo jedna. I vamo su još ovi bivoli, ljudi.
ljudi, šta je ovo? Ludost, znači ludost. Okej, bronzica je iskreno dosta... Mislim sam bukvalno da neću ništa pogoditi, da ću da snijam 3 sata i da neću ništa naći. Ali eto, ispostavilo se da sam našao sve i svašta, jer ono, fora 40 životinja je krenulo na mene odjednom. Sad ću vidimo gdje su ovi bivoli što su se oglašavali 500 puta, znači dozivaju me ko da žele da ih ubijem, razumijete. Sam vidim, sve puške su pune, tako da ajde vidimo gdje su oni. Samo moramo da vidimo sa dvogledom, pošto ovako ne vidimo ništa. Mislim da sam ovdje našao, ovo je onaj veliki. Sad da li on umro, nemam pojma, ali vidim tamo mating call, tako da pičem ja tamo. Okej, ljudi, našao sam ih, sad ćemo da roknemo. Ovog sam ubio, idemo brzo, bronza, dobro, idemo dalje. Brate moj mili, otišli su tu negdje ispred, evo ih ljudi. Odmah završavamo sve, znači nema. Nema zezancije, pogodili smo ga u vitalan organ, taj će da padne, ubrzo, evo ga vamo još jedan. Stari majstore. Osmica mythical je ovo bio. Ljudi, pogledajte ga kakav je. Koji komad, šta je ovo? Ovo ide na prepariranje. Skoro 900 kila, brate moji mili. Zamisli da sam diamonda ulovio ovdje. Pa znači, ja bi se roknuo ovako odmah. Evo ovdje još jedan, silver trofej. Nisam ga pogodio u vitalan organ, inače bi bio gold. Isto ogroman. I ovo je osmica mythical. Šta? Čekaj, koji je ovaj? Jel ovo nešto sam ga ja roknuo još ranije, ono? Nemam pojma. Evo ga ovdje još jedan, silver trofej. Brate mili, šta je ovo? Znači, dva mythicala ljudi smo mi. Šta? Još ih ima. Dobro, ovog sam direkt u guzicu pogodio, ali izgleda da je drugi metak prošao. Ja ne mogu da verujem. Zamislite ovo bude diamond, znači ja bi popizdeo. Gold trofej još jedan, ja ne znam, 7 very hard. I tamo sam ih joj čuo. Znači šta je ovo ljudi moji? Pa ja od sada samo po mraku lovim. Ja ne mogu da verujem da sam ja našao ove životinje. Ja bukvalno ne koristim ovo night vision, jer jednostavno mnogo je teško. Jedino koristim da nađem tragove, evo vidite. I čak je relativno lako da se nađu tragovi, zato što bukvalno vidim kroz lišće i kroz sve, što relativno, da kažemo, ne bi vidio ovako. Evo, čujem tu neke životinje. Stani, stani. Dođi, majstore. Okej, odmah je pala, doduše ovo je bila ženka. Sad ćemo imati šta je ovo. Silver trofej, da. Brate moj mili, šta radi ovaj king? Znači ljudi, ovaj king obavezno, ako imate pare, ako imate lovu u igri, obavezno uzimajte ovo čudo od puške. Znači ja ne mogu da vam opišem koliko je ovo dobra puška za tebi vole bizone. Jednostavno, daje vam mogućnost, ako ste na blizini, znači gdje god da pogodite, to probija, znači nema. Okej ljudi, tumarao sam tu okolo i ništa nisam našao, tako da idemo da se prebacimo na neko drugo jezero. Evo, prebacit ću se ovdje gdje uglavnom budu lavovi, tako da možda naletimo na kog lava. Ajde, sad ćemo vidimo. Evo, prebacili smo se. Već ovdje odmah vidim neke tragove. Sada vidim ovako u daljini da li ima koji živuljki, mada mislim da nema. Zašto mi stoji ovdje s desne strane i dalje da ovaj vamo? Nemam pojma, to je neki bug izgleda. Ovo je od šakala. Ajde da vidimo ovdje da li ćemo naći šta. Vidim opet tu neke tragove. Brate, pa ja nema teorije da vidim šakala ovako po mraku. Nema šanse. Znači, za lava ćemo koristiti M1 garant, a ako naletim na nekog games boka, onda uzimamo 300 cunning. Aha. Šta je ovo? Ovo games bok? Brate. Šta je ovo? Silver. Oba pluća, da vidimo ovaj. Kako su ovi došli, taman ih spomenuo i oni došli. Ko da su znali. Bež! Čekaj, prepariraj ovo. Ide neka živuljka ka meni direkt. Šta je ovo ljudi, kakav je ovo lov? Brate mili, šta se dešava sada? Znači prvo oni, ona stampeda, ona čuda, sada ovo, ja ne mogu da verujem. Čujem neke živuljke ovdje. Aj, nemoj mi samo reći da je to lav, molim te. Brate mili, ništa ne vidim. Znači ljudi, usro sam se. Tražim tu ove šakale i ove gluposti, samo mi izlete ovi nenormalni spring bokovi. Znači nisam uspao ni da uzem ni pušku ni ništa, samo sam roknuo druže, znači razvalio sam ga. Da vidite, tu ima dosta tragova, nisam uspao da nađem, šta je ono tamo? Aha, ono je outpost. Nisam uspao da nađem njenog lava, ali čuo sam da onako reži. Vidjet ćemo, možda se ipak nalazi neki lav tu. Vidim jednog spring boka tamo, ali nemam pušku za njom. Sad ćemo probamo da je skinemo. Sereš me. Gold trofej!
Šta ovaj priča sad? Gle ovo, skoro diamond! Ljudi, pa ja, pa meni bolje ide kada je noć nego kada je dan. Šta je ovo? Znači, ja ne mogu da verujem što se meni dešava. Ovo i dobi neke misije sam prešao nešto. Šta mi se tu? Aha, a, gdje si majstore? Vidi ga. Gleda. Jel pada majstor u hell, to ćeš ti pasti, druže. Dva metka sa revolverom i evo ga, pada. E sad ne znam, mislim da ne može ova municija se koristi, već se koristi ista ona municija, ona vazdušna puška ili tako te gluposti. Zato što su to baš mače, neke živuljke. E, da, ovo je bio silver. Vidite kako ti izgleda, brate mili. Fuh, šakali, brate mili. Ali njenog lava nema. Izgleda da lavovi spavkaju, znači, boli njih uvo, razumete. Oni se nahranili danju i sad spavkaju. A treba ih naći, razumete, nije to lako. Šta je ovo? Koliko ovdje ima ovih šakala? Pa jedno 20 ih je bilo. Neću to ljudi da pucam, nažalost nemamo pušku za njih. Ali brate, ovo sam prvi put sada vidio. Ja mislim da sam ovo sad vidio više nikad. Znači jedno 20 ih je trčalo. Bože me sačuvaj, ja ne znam šta se. Ova epizoda je bukvalno nešto najluđe što je do sada bilo. Em sam po mraku, em sve neke čude stvari se dešavaju. Još mi vali da mi dođu vanzemaljci, brate, i potpunio sam epizodu. Kakav je ljudi ovo bug? Što je? Evo ga lav! O, kakav je ovo bug? Ja sam rekao, taman kad sam rekao da ova epizoda ne može luđe da bude. Gle šta mi se desi. Lo. What? Šta je ovo? Gle! Ja ne mogu da verujem. I ne mogu ništa da uradim. Pa ja ne mogu da verujem. Taman sam lava našao i ovo mi se desi. Znači, ovo je definitivno najluđa epizoda do sad. Gle, ovo je mi ovo brada ili šta je ovo? Ove dlake. To je bilo to što se tiče ove epizode, ja mislim da je ovo nešto najluđe što mi se desilo u The Hunteru. Obavezno mi napišite prijedloge za sljedeći challenge u komentarima i vidimo se u nekom sljedećem klipu ili live-u. I ne zaboravite da ostavite like i subscribe. A evo, zdrav!